U derbiju šestog kola Superlige Srbije, fudbaleri Vojvodine u nedelju dočekuju ekipu Partizana na Karađorđu. Posle tri pobede u prethodna tri kola, atmosfera u redovima crveno-belih je odlična, a šef stručnog štaba nada se da njegov tim i protiv Partizana može da nastavi svoj pobednički niz. Partizan je veliki klub i Partizan ulazi u svaku utakmicu sa velikim motivom. Da li je protiv Vojvodine, da li je protiv Zvezde, TSC, Čukaričku, ne znam, bilo kog drugog kluba. Oni sami po sebi, pošto su veliki klub kao što je Vojvodina veliki klub, oni svaku utakmicu idu na pobedu, kao što idemo i mi. Tako da mislim da nas očekuje jedna kvalitetna utakmica, igramo protiv jako kvalitetnog protivnika, koji ima sjajan stručni štab, koji ima fenomenalne pojedince, koji jednim potezom mogu da reše utakmicu. Niti smo mi bolji od njih, niti su oni bolji od nas. Šanse su, nema veće da se igra kod kuće, pošto se igra bez navijača, 50-50. Ona ekipa koja bude imala već više strpljenja, koja bude bolje ušla u utakmicu, ona će doći do sva tri boda. Ja se nadam da ćemo to biti mi, jer apsolutno verujemo u svoje igrače. Jednostavno, dobro treniraju, dobra atmosfera, pobednička što se kaže, dobra atmosfera vidim i u Partizanu i oni, kažem, su sad pobedili Inđiju sa 5:0, pobedili su u prethodnom utakmicu u Surdulici i gde isto su imali teško gostovanje i u četvrtak igraju evropsku utakmicu, što im samo uliva samopoznanje ako pobedi tu utakmicu u četvrtak. Ja im želim sve srca da pobede, jer rekao sam svakom našem klubu, ja u evropskim takmičenjima želim da dogura što dalje, tako želim i Partizanu, tako želim i Crnoj Zvezdi, TSC, pogotovo moje Vojvodini. Pa nemaju neke promjene u načinu igre, znači niti oni mogu nas da iznenade, niti mi možemo njih. Jednostavno, mi smo toga dovoljno dobro poznajemo, gde smo već igrali dva puta u posljednjih mjeseci i po dana, što se kaže. Njima je ostao igrački kadar isti, dobili su sad tog centralnog igrača kojim je novo u ekipi, svi ostali su igrači starosedeci, što se kaže. Ja znam njihov kvalitet, i individualni i kolektivni, tako znaju oni nas. Jako cijenim Savu Miloševića kao trenera i jednostavno Savo Milošević je po meni zaslužio da bude jedno dugotrajno rješenje za Partizan, jer je sjajan trener. Imaju sjajan tim, kažem, ja ih stvarno respektujem i poštujem, šanse su 50-50, a najviše poštujem svoj tim, svoju Vojvodinu, moje igrače i žao mi je jako što nećemo moći da nastupamo pred našim navijačima, jer naši navijači zaslužuju da budu na Karađorđu, da bodre našu Vojvodinu, mogu slobodno da kažem, ali eto, mi ćemo i bez njih morati da damo svoj maksimum i da probamo da osvojimo sva tri boda. Pobedi nad Partizanom u nedelju nada se i levi bek Stefan Đorđević, koji je golom iz penala u finalu kupa Vojvodini doneo toliko željeni pehar. A ništa, nema tu šta mnogo se priča, stvarno Partizan, ne treba trošiti reči, poštujemo ih i cenimo ih, ali mislim da smo pokazali da možemo se nositi sa njima i da oni treba da cene i poštuju nas. Dva puta za redom smo ih dobili, igramo kod kuće. Naš cilj i naša ambicija je jasna, mi želimo pobedu u tom derbiju. Iskreno, pa eto, već na početku igramo koliko već utakmica, pet bez publike, donekle smo se već negde i navikli, nije lako, ali pogledamo i ove velike utakmice isto, se igraju, mislim, na Ligu šampiona, naravno, i Ligu Evrope bez publike, igrana završnica, nije lako, opet ponavljam, ali jednostavno to su neke situacije gde morate se naviknete, da se naviknete na to i opet reći ću da to ništa ne menja, mi želimo pobedu. U derbiju protiv Partizana mnogo toga zavisit će od igre na sredini terena, gde kapitenu Nikoli Drinčiću podršku predstavlja mladi reprezentativac naše zemlje Mirko Topić. Pa da, jedna prava derbi utakmica, u prethodna dva susreta smo ih pobedili. Ja, nažalost, nisam igrao zbog povrede i idemo opet na pobedu. Nikog se ne bojimo, naravno igramo na domaćem terenu, idemo na sva tri boda, tu nema šta da se priča. Pa ako budemo taktički kao ove prethodne tri utakmice, ako ispoštujemo sve šefove zahteve, sigurno ćemo triumfovati. To je da budemo odgovorni, disciplinovani, u defenzivi čvrsto i na neku polu kontru da pobedimo, da damo gol. Na meču protiv Partizana težak posao očekuje još jednog mladog reprezentativca iz redova Vojvodine, Mladena Devetka, koji će na mestu levog beka imati zadatak da se suprotstavi brzim i opasnim krilnim igračima Beograđana. Mislim da će oni biti motivisani, slažem se, ali naravno da ćemo i mi biti motivisani, gledamo sebe i nadamo se pobedi. Utakmica između Vojvodine i Partizana igra se u nedelju do 18:45 časova na Karađorđu, uz direktan prenos na prvom kanalu televizije Arena Sport. Usled trenutne epidemiološke situacije i ovaj meč biće odigran bez prisustva gledalaca.